Sad, ja ne mogu da kažem da su svi koji su ušli u ovu vladu za doživotnu robiju, ali blizu su. Blizu su. Čak i ovi mlađi, zato što su nemoralni. Nemoralni su, to su pokvarene osobe. Eto, narod to kaže pokvarene osobe. Tako da ta će katarza doći, ne, verovatno ne odmah, ali ako mene pitate, ja ove koji su sada formirali takozvanu vladu u Srbiji smatram već prošlošću. Oni su od ovog trenutka za mene tempi pasati. Ja njih nigde ne vidim, vidim totalno njihovu propast i sramotu, i daj Bože da ih sutra ljudi zaista pljuju na ulici. Ma kako ovo delovalo, grubo što kažem, nema drugo kad vi nemate moć, a nemate moć je ova, jel? Srce i tu je moć, ali nemate oružje, nemate ovo, nemate administrativnu moć, nemate finansijsku, većina ljudi nema, onda ljudi samo katarza. Katarza je, jesi li lago, e sad ću te pljunem. Da znaš, i svaki put kad tu prođeš, da znaš da se sramotima, da oni većina ne osjeća sramotu, ali to je pokazna vežba za druge. Toliko, znači šta je bitno? Bitno je veštačenje, ne samo psihološko, mentalno njihovo stanje, nego moralni status osobe. Šta su radili? Jedan je to novinar i predložio, ispričaj biografiju brzo. Ispričaj brzo, šta si radio, šta si dao društvu? Pa će onda neko reći, dao sam to što sam završio studije političkih nauka ili studije ekonomije ili to, pa sam imao to prosek 6,5 ili 7,8. Ali pitate, izvini, nisi ti ništa dao društvu. Tebi je društvo dalo te studije. Ti nisi ništa dao. Ti sad tek treba da počneš da daješ. Znači, nemaš dečko, devojčice, nemate ništa u meritokratiji, ajde, ćao. Da vidimo ovi drugi. Znači, to bi tako trebalo postaviti. Sve sam ovo pričala da bih vam rekla da su ljudi koji su ušli u današnju vlast nekompetentni. Ne znaju. Ne znaju ono zašto su izabrani, ne znaju. Evo, tu smo rekli. Svako je pao na pogrešno šakovsko mesto. Nemoralni. Jer su pristali da rade ono što znaju da ne znaju. Znaju da ne znaju jer nisu duševni bolesnici, oni su svesni toga. Pazite, svest je bitna. Svest je bitna, ona odlučuje da li je neko psihopata. Psihopata je svestan da ne zna ili svestan da radi pogrešno. Onaj duševni bolesnik nije, psihopata je svestan. Znači, ne znaju, svesni su da ne znaju, prihvataju to da rade. To vam je sastav današnjeg srpskog društva, odnosno, izvinite, društva u Srbiji. Zahvaljujući ovima koji su se uguzili u skupštinu ili u Nemanjinu ulicu, jel, u tu zgradu, i ja duboko verujem i želim im da svi propadnu i da se do kraja života stide ovoga što su bili, a verovatno će to tako i da bude. I još nešto da kažem, svi ti ljudi koji su danas prihvatili da igraju ovu prljavu igru, jer oni vrlo svesno igraju prljavu igru, to nisu nikakvi ljudi koje treba žaliti sutra, morao je, nije morao. To su prljavi ljudi, oni su svesno prihvatili. Svi oni, ajde da se setimo socijalnog inženjeringa 4 godine unazad, svi su bili na strani tog socijalnog inženjeringa. Eto i time možemo da ih zaokružimo. Nema jedan među ovima koji su sada prihvatili igru političku da je bio protiv zatvaranja ljudi. Neću pričati o ovome, to su sad stvari struke, to neću pričati. Ali ajde pričamo samo o onom zatvaranju besmislenom i onom maltretiranju ljudi, nećete izlaziti na Uskrs, nećete.